25. sednicu Odbora za obrazovanje, konstatujem na osnovu prijavljenih... Dobro, imamo kvorum, možemo da počnemo da radimo. Za današnju sednicu predlažem sledeći dnevni red. Usvajanje zapisnika sa 23. i 24. sednice, razmatranje zahteva studenta koji studiraju po starim nastavnim programima za produženje roka studija i tačka razno. Da li ima neko predlog za dopunu, proširenje dnevnog reda ili slično? Konstatujem da nema. Molim vas da se izjasnite, o usvajanju dnevnog reda. Ko je za? Čekaj, samo. Samo da se... Igore? Nije nam se pojavilo ništa. Sad će. Igore, daj vidi ovo za glasanje da se pojavi. Evo, ajmo. Dobro. Konstatujem da je usvojen dnevni red sa 9 glasa za i jedan od kolega nije glasao. Prelazimo na usvajanje zapisnika. Pojedinačno idemo jedan po drugi. Ukoliko nema nekih primedbi na zapisnik sa 23. sednice, predlažem da se usvoji. Odnosno, stavljam na glasanje. Poštovanje kolega. Profesor, treba pomoć neka profesora. Ne. Za je glasalo 10, znači jednoglasno je usvojen zapisnik sa 23. sednice. Se sklanja sad ovo. Dobro, pa treba prosto da su i ko još? I Orlić. Ma ne, da se skloni. Ovo glasanje završeno, da pređemo da... Ajmo daći, pa ćemo 24. 24. Ukoliko nema primedbi na zapisnik sa 24. sednice, predlažem da glasate. Te sam stavio... Šta ćeš? Dobro. Dobro. Za je glasalo 11, jedan nije glasao, konstatujem da je usvojen i ovaj zapisnik. Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda. Razmatranje zahteva studenta koji studiraju po starim nastavnim programima. Prethodnih meseci obratilo se dosta studenta koji imaju ovaj problem vezan za njihovo završenje studija. Ja sam primio nekoliko njihovih delegacija, razgovarao sam sa njima i bez obzira na to što sam ja uvek bio voljan da im pomognem, onako prijateljski sam ih iskritikovao i rekao sam da mi uvek nađemo načina da im izađemo u susret, ali da je sa njihove strane neodgovorno, možda čak i bezobrazno, što ne ispunjavaju svoje obaveze i ne završavaju već jedan put studije. Što se mene tiče, ja mislim da im trebamo izaći u susret, da trebamo dozvoliti svim studentima na svim nivoima da im se produži još za 2 godine ovaj rok, kako bi uspeli da završe svoje obaveze. Možemo da budemo i razočarani, i ljuti što oni nisu završili svoje obaveze, ali ne bih voleo da niko od nas bude odgovoran za nečiju sudbinu, što smo mu stali na put, da mu onemogućimo da završava studije u bilo kom roku. Pogotovo moje mišljenje da su to studenti koji kad su upisivali fakultete, nigde nisu imali oročeno vreme u kome treba da završite studije. Moj predlog je, normalno posle ove diskusije, da im pružimo još jednu šansu i da predložimo ministarstvu da im se produži rok za još 2 godine. Da li se neko javlja za diskusiju? Kolega Atlagić. Samo da ga... Kom je tu? Hoću. Evo, poštovani predsedavajući, dame i gospodo narodni poslanici, tema je jako interesantna, ali mi smo, uvaženi narodni poslanici, zaslužni. Svi koji su glasali za prethodne
produžetke starim studentima, time i dali ogroman doprinos završavanju po mojoj evidenciji 12.000 studenata koji danas rade širom otačbine i sveta. Valjda nam je to i jedna od obaveza koje proizlaze iz funkcije narodnog poslanika, gotovo ako radimo sa tim mladim ljudima, pretpostavljam da smo većina i profesori od osnovne škole do fakulteta. Ja sam zbog toga veoma sretan jer osjećam težinu uslova u kojima žive, osjećam njihova nastojanja i želju da se bore za svoje bolje sutra, ali i za bolje sutra svoje otadžbine. Mi smo uvaženi narodni poslanici, kako rekao, dva puta produžavali dužinu studiranja, a nismo trebali ograničavati to studiranje, nego se pridržavati, kako reče i predsedavajući, starog osnovnog zakona, u navodnike starog o visokom obrazovanju, koji kaže da studenti imaju pravo da završe fakultet po programu kojem su i upisali, odnosno započeli studij. To je osnovni zakon i to je njihovo pravo. Malo je vremena da šire elaboriram pedagoški zašto zakonodavac na pritisak fakulteta to uveo, produžavao samo dve godine, samo da konstatujem da je razlog finansijske prirode, ne bi želio danas da duže raspravljamo o tome. Poštovani narodni poslanici, ja sam uveren i znam da ti ljudi imaju i hoće i nikada nije kasno da završe fakultet, jer jedan od tih 12.000 po mojoj evidenciji je završenih za ove 4 godine, je postigao visoke rezultate, dobio čak i za napredovanje u struci najveću nagradu, a onda je tek završio fakultet. Ja sam ulazio u problematiku, pošto nisam samo istoričar, nego i pedagog i piše radove iz područja pedagogije, i gledao o kome se to radi. To su mahom dobri studenti, znate, zavirite malo u indekse, zbog određenih ekonomskih ili porodičnih i drugih razloga, njihove sudbine su ostale tu gdje jesu, dakle ne radi se o slabim studentima. Uostalo, mi zagovaramo studiranje i učenje čitavog života. Neću da vas podsjećam da su i najveći umovi stvarali u poznim godinama, ali dozvolite samo 3 rečenice. Da je Galileo Galilei, znate o kom se radi, italijanskom astronomu, fizičaru, filozofu, matematičaru, koji je živeo u 16. 17. vijeku, napisao u 72. godini života svoje poznato dijelo Dijalozi o novim naukama. Laplace, 18. 19. vijek, svoje dijelo Nebeska mehanika završio u 80. godini. Nadalje, Platon, za koga ste svi čuli, 5. vijek prije nove ere, državu, je li da je završio u svojoj 60. godini života. Sofoklo u 89. čuveni filozof, njemački Kant, je li u 66. godini. Zato dajmo danas šansu ovim našim studentima, njihovom napornom radu. Verujte, ja kao eto nekakav pedagog koji radi sa tim studentima, osjećam i vlastiti njihov uspjeh na neki način kao pedagoški radnik i naš uspjeh, a onda i uspjeh i narodnih poslanika i društvene zajednice u cjelini. Ako damo danas šansu, a uveren sam da hoćemo ovim našim studentima, noćas će mi biti jedna, meni lično kao pedagoškom radniku, od najljepših noći u svojoj dugogodišnjoj karijeri, jer ću imati miran san. Uvjeren sam, narodni poslanici i članovi odbora, da ćete i vi, a i naši studenti. Hvala i ne želim se dalje javljati za riječ. Hvala. I dajem predlog da im se produži Ministarstvo prosvete da učini ono što već treba da učini povodom ovog predloga. Hvala, kolega. Kolega Jokić. Načelno, kao prosvetni radnik, znači čovjek koji je 40 godina bio u obrazovanju, od osnovnog do visokog obrazovanja, ja se zalažem za to da se mi trudimo i postavljamo uslove da student, odnosno učenik, nauči. Koliko će puta onda polaže, to je sad njegov lični problem. Znači, bitno je ne spuštati kriterijum, znači držati kriterijum, a pružati šansu da kad nauči, to i položi. Šta je alternativa ako mi ovo ne uradimo? Veliki broj njih,
možda ne svi, ali u velikom procentu, oni će napustiti pa preći na privatne te fakultete, nešto će se tamo kompenzovati, priznati i tako dalje, i onda će završiti te privatne fakultete i napraviti, što kaže, gluposti, dobit ćemo kadrove kakve dobijamo i tako dalje, u toj kombinaciji državni, privatni i tako dalje, svega tu ima. Prema tome, ja sam za, i ovo što je rekao profesor Valtakić, vreme se ne ograničava. U srednjim školama, da vam kažem, najbolji su profesori bili oni kad su dozvolili đacima da odgovaraju onda kad oni nauče. Kad naučiš, ti se javi da odgovaraš. I moraš odgovarati dva puta u prvom polugodišu. Kad? A nekad te ja prozovem, pa te momentalno u toj situaciji nađem da ne znaš, ili si došao to jutro i tako dalje, iz neke nezgodne porodične situacije, ili si se našao i tako dalje, i tog momenta nisi znao i jedinicu. Najbolji profesori postave tako da kažu, ti moraš odgovarati u prvom tromeseču jednom, u drugom tromeseču drugom, ti se javi. Javi se i pokaži znanje. Znači, ja vas sam zahvalan. Hvala, kolega. Profesor Žarko Koreć. Samo da ga tu kažem. Hvala. Ja moram da kažem da to što mi sada radimo, to je potpuno u neskladu sa bilo čim što je neka praksa evropska. Svako ko je predavao na bilo kom stranu univerzitetu zna da su rigorozni kriterijumi. I neću vas iznenati, ako kažem primam engleskog studenta, na posljednjem ispitu možda padne dva puta, ako padne treći put će ga oterati. To i meni, moram priznati, izgleda užasno rigorozno, ali to je fakat. Prosto ne možeš da položiš, napuštaš fakultet. Tačno je da smo mi već prekršili taj uslov da bi student trebao u nekom razumnom roku da završi studije. To kad je ko takozvana kriva stvaralaštva sa obzirom godine života ne znači ništa, jer su neki od najvećih pronalazaka radili ljudi sa 16, 17, 18 godina, kao Descartes i tako da. Mogu je navedne ljude koji su 18, 17 godina dali najveće nauče. To je potpuno druga tema. Odmah da kažem, zavisi od oblasti nauke o kojoj govorim. Ali suština je da ceo sistem obrazovanja visokog mi negde pretvaramo u nekakav maraton u kome je pitanje samo izdržljivosti. Jer centralno pitanje je ipak na fakultetima, da ne bude zabune. Ja ne krijem pre svega te studente, nego fakultete, odnosno univerzitete. Zašto je došlo do toga da ljudi koji su se upisali, a pretpostavka je naravno da su ti prijemi bili u redu, znači kakvi su to programi, kako izgleda sistem studija? Znači mi se svaki put udarimo glavom u ono što je suština problema. Znači, da ga je profesor vodio, da ima recimo kao u Engleskoj takozvani mentorski sistem, da jedan profesor se u jednoj grupi studenta vodi od početka do kraja, idu u subotu kod njega kući, jedu kolače, piju čaj, on s njima čovjek razgovara, pita kakav problem ili bar jedno, to je inače uobičajen sistem na mnogim univerzitetima u zapadu, onda ti studenti ne bi ni došli u ovu situaciju. Da ne govorim sad o njihovoj materijalnoj situaciji, siromaštu, teškoćama, vrlo često ne mogu da plate dom, ne mogu privatno i tako dalje ako nisu iz gradova gde oni žive. Znači, mi se vraćamo stalno na ono što smo počeli s Bolonjom i naravno najbolji deo te ideje, ali Bolonja je, vrlo sam podeljenih emocija odnosno Bolonja, ima šta valja, ima šta ništa tamo ne valja, to je da ti studenti su negde u nekom bezvazdušnom prostoru i sad oni kad dođu, oni kažu tačnu stvar, ja sam s njima razgovarao, oni kažu, mi kad smo upisivali, nije pisalo kad ti moraš da završiš, to je tačno, to je, prosto nije postojalo neko vremensko ograničenje i sad oni kažu, ne možete. Ali tu ima još jedan problem, samo kažem. Oni rade po nekim nastavnim programima i tako dalje koji mogu da se drastično promene. Neki naukom za 10 godina ili više, to može bude prilično drugačija priča. Znači, nove stvari, mogu nove oblasti. Tako je, mogu oblasti. Informatika, šta ja znam, to ide nekim onako svetlosnom brzinom. Tako da, mislim, evo, pita me i koleginica s kojim sam prijatelj. Ja kao, isto ceo život sam radio u univerzitetu, 40 godina. Mislim, ja sam uvijek sklon na kraju da izađem studentima u susret, ali želim da se zna da mislim da ovo nije dobro. Znači, ja ću glasati za to, odmah da vam kažem. Ali glasam malo protiv svojih, kako bih rekao, ubeđenja kao nastavnika. Ako student ne može da završi, onda je bila dužnost profesora da sedne s tim ljudima i da ga pita o čemu se radi. Izvinite, pa nije on neki, on je tvoj kolega, on će sutra da me nasledi u toj struci, on će da bude struka, ja idem u penziju, umreću jednog dana. Ako govorim o psihologiji, on će da nosi psihologiju i već je nosi posle moje penzionisanja pa i moje smrti. Znači, on je nauka.
Onda bi ja seo sa studentom i pitao, ja to ne razumem, kako ti fakulteti tu decu puštaju, on mora da sedne s njim, neka ih je 20 na godini, 15, 10, 5, nemam pojma, to se umnoža. Znači, još jednom, morali bi ovde, ja znam da će ovo sad izgledati neobično i s tim završam, mi bi zapravo morali da napišemo jedno pismo univerzitetima, sa jednom molbom, da oni sednu sa tim studentima i razgovaraju, da im ljudi kažu zašto im ide tako teško završetak studija. Jer vrlo često studenti su u pravu. Ima profesora koji traže preterao, neki oni padnu po 10 puta na ispitu, to je nezamislivo na normalnom institutu. Znači, ili je program ne valja, tada nije valjao, ili je profesor se promenio, ili on ima neke kriterijume koje nisu... Nije normalno da studenti stalno padaju na ispitu. Ako je to mlad, pametan, devojka ili mladić koji su upisali, kako je došlo to? U redu, jedan broj će otpasti, ali taj broj ne otpada mnogo na elitnim, recimo, univerzitetima u svetu. Broj, ono što kažem, nego smo drop out, koji ispadno iz sistema je prično mali, zato što je skupo, zato što su teški prijemni ispiti, zato što je velika, kako bih rekao, prednost u karijeri, pa to se odnosi na naše vodeće univerzitete, pa i na neke manje univerzitete, ipak je neka čast imati tu diplomu, to nešto znači i od svetske razvoja, posebno što je Beogradski univerzitet u posljednje vreme, i drugi, odmah da kažem, samo na Beogradski, govorim sad pre svega o državi, ne govorim da su svi privatni loši, većina ne valja ništa, ali ima i koji su dobri, znači, u Šangajskoj smo 500 listi, znači ima neku težinu ta diploma, recimo Beogradski stoji bolje sukcesivno 3 godine nego Zagrebački, to dosta bolje. Znači, hoću da kažem, nikada toga nema. Student je tamo negde, on nije položio, šta da radim, aj zdravo, nisi zadovoljio. Pa čekaj, zašto nisi zadovoljio, to je tvoj budući kolega. Dakle, ja ću nekako, mislim da sam jasan, ja ću glasati zbog svega, kako bih rekao, celo kontekst o kome se nalazi, ali ovo ne bi trebalo da se radi. Mi bi trebali da na univerzitetu, jer kako bih rekao, u osnovnoj školi učiteljica su bliski sa detetom, pa evo u srednjoj školi postoji neki kola. Dođeš na univerzitet, znaš na ovim velikim fakultetima, imaš amfiteatar, 500 studenta, nikakav lični odnos nema prema njima, ja razumijem, nekada je to teško, ali student, često profesori i ceo sistem visokog obrazovanja je, kako bih rekao, je bezličan. Za njega je on neki NN sa imenom, to ne valja, to je loše. I on u najmanju ruku, kad pričam o tome da smo mi ovde pedagozi, kako bih rekao, univerzitet nije samo obrazovno, nego i naučna institucija, ali je velikim delom i obrazovno, suštinski, on bi morali s tim ljudima, znači ja bih napisao jedno pismo, naš odbor, ne preko ministarstva prosvete, nego baš mi da napišemo jedno pristojno pismo, ovima, da govorimo o čemu smo danas razgovarali, doneli smo tu odluku, ali tražimo da sednu sa tim mladim ljudima i da porazgovaraju šta je problem da oni ne mogu da završe studije. Eto, ako se kolege i koleginice s tim slažu, to bi bio moj predlog. Eto, hvala. Hvala, kolega. Pokušajte vi da napišete to pismo, pa ćemo se dogovoriti na odboru. Sledećem odboru, hoćemo. U redu. Koleginice Janjušević, Marija. Zahvaljujem, predsedavajući. Evo, na početku bih, na osnovu onog što smo čuli od prethodnih govornika, istakla samo da nisam sigurna da se zloupotrebe dešavaju isključivo na privatnim fakultetima. Privatni fakulteti su već toliko dugo prisutni u Srbiji da mislim da smo tu i dobili neki kvalitet, a nažalost moramo konstatovati da na državnom univerzitetu sve češće ima zloupotreba kojima se nažalost trenutno niko ne bavi. Problemi u Kragujevcu, na Pravnom fakultetu, koliko znam, nisu dobili svoj epilog i mi nemamo konkretne krivce. Meni je drago što danas čujem da će ovi studenti dobiti podršku i to je najvažnije, jer ne treba da se slomi na njima. Ono što se dešavalo u obrazovanju u Srbiji od 2000. pa nadalje, mislim da je zaista neprimereno porediti uslove u kojima se školuju studenti u Srbiji sa evropskim uslovima. Bolonja je na nespretan način ovde uvedena, mi se sa zakonodavstvom večito nešto jurimo i usklađujemo i to i jeste naš osnovni zadatak da ja se u tome zaista uzdam u vladajuću većinu, da će osmisliti takve zakonske okvire da mi ne moramo više svakog leta da se sastajemo i da studenti ne znaju šta ih čeka u oktobru. U tom smislu, dakle, moja velika podrška i iskreno se nadam da ćete vi, kao što ste rekli, izglasati podršku ovim studentima i završiti to do kraja na najvišoj instanci, odnosno u Ministarstvu prosvete koje to treba i da sprovede.
Na kraju bih samo dala još i nekoliko primera majke koje su studirale i po 10 godina, ali su umeđu vremenu rodile 3 dece. Nažalost, ekonomska situacija je takva da mnogi moraju sami sebe da školuju i da rade. Pa i u skladu sa tim, dakle, jedna velika podrška. Ja bih samo još na kraju dodala da jeste važno šta će studenti da nauče, ali je najvažnija poruka njima da prilikom zapošljavanja zaista posao dobiju oni koji znaju, koji imaju veštine, koji nisu kupili diplome i koji posao nisu dobili zbog stranačke pripadnosti i knjižice, članske karte u nekoj od vladajućih stranaka. Hvala, koleginice. Hvala vam. Bićanin Jelena. Hvala, predsjedavajući, poštovane kolege. Pa, kako da vam kažem, moj utisak je od onog dana kad se naravno pojavilo uopšte vest u medijima da ovo pitanje se ponovo otvara, da ćemo mi zaista ovako odlučiti, jer prosto mi nemamo ni jedan drugi argument da odlučimo suprotno odlukama koje smo donosili prethodnih godina, jer se uopšte, jel da kažem, klimi društveno i status ovih studenta očigledno ništa puno nije promenilo da bi oni mogli na osnovu svih odluka koje smo mi ranije godina donosili da završe svi fakultete po starom programu i da mi ovo pitanje skinemo sa dnevnog reda. Znači, ja prosto tako stvar gledam. Znači, nemam argument za drugu odluku. Čini mi se da svi delimo to osjećanje da nismo zadovoljni što ćemo takvu odluku doneti, odnosno što ovo pitanje nije rešeno. Znači, ovo pitanje i dalje stoji i ne znam da li smem da razmišljam u pravcu optimizma da za 2 godine ili koliko god nećemo opet imati ovo pitanje i sledeće godine ja sam sigurna da ćemo ga imati i mislim da bismo trebali da razmišljamo u pravcu toga da se ovo pitanje, da kažem, skine sa dnevnog reda tako što ćemo ovim studentima omogućiti, ne znam kakvim odlukama koje možemo da donesemo, da stvarno imaju to otvoreno pitanje kada će svoje fakultete da završavaju, jer to je sada zaista ispala njihova lična stvar u odnosu na njihove lične životne i profesionalne okolnosti. Kao što je profesor Stojmirović rekao, nećemo nikome da stavimo na životni put. To jesu životne odluke i životni putevi, ali prosto i država ima svoje potrebe i svoje zahteve i o tome mora da se vodi računa. Mislim da bi bilo vrlo nepedagoški, evo da upotrebim, da iskoristim jezik prosvete, bilo bi nepedagoški da pošaljem u poruku da zaista je odlično studirati ceo život i da je to celoživotno obrazovanje. Celoživotno obrazovanje nije studiranje celog života, to je kad dostignete jedan stepen, bilo koji za koji ste se odlučili, pa onda napredujete jer prosto morate. Takvo je vreme. To je celoživotno obrazovanje, a doživotno studiranje je nešto drugo. Znači, ne bismo smeli da upadnemo u tu zamku radi bilo koje vrste političke potrebe, da takvu poruku pošaljemo, jer setite se, sistem obrazovanja je jedan integrativan sistem, on počinje od predškolskog pa tako dalje, pa onda bismo mogli da kažemo, hajde da predložimo da zakonodavac ili da mi damo inicijativu da se u osnovnim školama ukinu jedinice, da se ukine ponavljanje koje postoji od nekog nivoa nižih razreda, jer i ta deca imaju pravo na svoje životne situacije, porodice takođe, i oni isto mogu da imaju koliko god hoćete vremena da nauče to što treba, ali mi ih tako ne učimo jer to je pogrešno. Mi ih učimo da u određenom vremenskom periodu svoje ocene uz podršku nastavnika i porodica privedu nekoj svrsi, odnosno da steknu znanje u uzrastu kada je to primereno. E, ja bih samo molila, pošto smo diskusiju počeli, čini mi se, u tom pravcu koji onako koncepcijski može obrazovanje da dovede zaista do ozbiljnih pitanja može da ga dovede, mislim da takve ideje zaista ne bismo smeli da plasiramo, jer na terenu je nešto drugo, i ceo sistem koji mi kada dođe ministar prosvete, kada donosimo nove zakone, stalno pričamo nešto se menja, hoćemo promene, znanje je važno, obrazovanje je važno, onda ćemo da kažemo ma studirajte ceo život, ne ovima koji studiraju u okolnostima u kojima su se zatekli. Ta poruka ne sme da se pošalje. Ako je pošaljemo, mislim, da ostavim 3 tačke. Hvala koleginice. Samo jedna molba.
daću reč prijavljenim, nije problem. Pošto je evidentno da se svi slažemo. Nemojte sad sa ovim diskusijama da idemo u nedogled, jer sala je rezervisana za sledeću sednicu, a voleo bih da završimo na vreme da nas... Ne, ja kažem daću, dozvoliću, ali vidim da ide kolega Janko. Vidim da ide u tom smeru da se svi slažemo. Hvala predsedavajućem, drage kolege. Ono što mene prvo interesuje, to je koji je stav ministarstva, pošto ono je izvršni organ realizacije svega ovoga. I čudno mi je da smo dobili dopis studenata, a da nismo paralelno s tim dobili dopis ministarstva i stav ministarstva. Mogu li to da čujem? Pa nema problema nikakvih, mi ćemo se obratiti ministarstvu. Pa imamo ovde predstavnika ministarstva. Je li on prijavljen kao gost? Jeste. Da mu se uključi mikro. Nemam ga. Aha. Evo, dobro. Ne. Šta? Dobar dan svima, sad nisam znao koja je procedura i kako, da li odgovaramo ovako direktno ili vi dajete reč. Da si predstavim, ja sam Bojan Tubić, pomoćnik ministra za visoko obrazovanje. Od marta sam na ovom mestu, na ovoj funkciji. Pa evo, mi smo u ministarstvu imali i naravno takođe dobili peticiju studenata i predlog da se to uradi. Znači, ministar Šarčević je i prethodno u medijima napominjao da smo mi prošle godine, odnosno pre dve godine, išli sa tim predlogom od godinu dana. Skupština je odobrila dve godine. Ove godine prosto kako odbor bude odlučio, odnosno i najviše telo, a to je Skupština, i odbor kako bude odlučio, prosto mi ćemo, naravno mi na ministarstvu je da uradi ono što može i tehnički i da predloži izmene zakona, ukoliko mišljenje ovog odbora bude da treba produžiti starim studentima, odnosno dati im rok od još godinu ili dve dana, kako god se donese odluka. Ja poštujem sve argumente koji su izneti na jednoj, drugoj, trećoj strani, svi su, da kažem, na mestu. Prosto studenti su najbitniji u ovoj situaciji, tako da vidimo zajedno kako da dođemo do najboljeg rešenja. Hvala kolega. Kolega Janko, nastavite. Hvala najlepši, drago mi da sam čuo. Hteo sam samo da vas podsjetim na to da i prošli put, za onaj prošli oktobar 2016. godine, stav ministarstva bio evo ovakav, da treba godinu dana, pa eventualno još godinu, pa smo mi ovde produžili godinu dana. Ja uvek imam nelagodu. Prvo, oko toga što oni koji vode posao imaju drugi stav. Drugo, što je, kako da kažem, cela situacija da mi, kao što je kolega Korać rekao, polako ulazimo u zonu koja baš nije pravno potpuno regularna. E sad, počet ću od toga da mi imamo dopis gde se studije i studiranje identifikuju, odnosno izjednačavaju sa ljudskim pravima. Studiranje je ugovoreni odnos i onako kako se ugovori, tako se sprovodi. Onaj prvi zakon o Bolonji, pri čemu mnogo od ovih stvari koje je kolega Korać rekao su tačne, Bolonja ima dobrih strana i puno dobrih strana, tako reći ni jednu od tih dobrih strana mi nismo inkorporirali, ali smo ubacili mnoge naše stvari koje su jako škodljive bilo po Bolonju, tako da nam Bolonja ne liči na Bog zna šta, ali sve jedno zakon je zakon. Podsjetit ću vas isto 2016. godine u velikoj sali, ja sam imao amandman da se ovo produži do 2025. godine. I onda je bilo čak i jako osetljivih reakcija, kako se ja to šalim, da ne kažem neku goru reč, pošto ja znam naš mentalitet, ja znam da je ovo prosto način, sad ćemo produžiti do 20. pa ćemo onda još do 22. pa ćemo onda još do 25. Dakle, ja mogu samo samog sebe da citiram da je ovo posao koji je država trebalo da uradi, a nije uradila, a posao je da popiše sve te, onda je govoreno 2000 studenata, 18.000 studenata, 6.000 studenata, sad kolegu Atlagića čujem da govori o tome koliko ih je završilo. Ja pravo da vam kažem, po njegove privatne evidencije, tako je prije rekao. Ja čak prosto volao bih da vidim tu evidenciju. Kada se ne zna polazni broj, kako onda moguće znati ove prolazne brojeve. Tako da, ono što se meni čini, to je
mi zalazimo u pravnu osetljivu oblast. Mi dajemo pravo studentima da beskonačno studiraju i bilo jako puno replika da se sad ne osvrćem na to šta je celoživotno obrazovanje, a šta je studiranje celog života. Ali pri tome moramo voditi računa o tome da fakulteti nemaju obavezu da to sprovode. Dakle, fakultetska obaveza je ugovorena prema državi. A svako ovo produžavanje u stvari znači obavezu državi da produži finansiranje i za onaj predmet koji je među vremenu ukinut. Mislim, mi smo od Bolonje napravili neki reper koji je, evo sad, nerešiv, a tolike su reforme napravljene od 1945. godine. Svaki put se znalo, sad je po novom nastavnom planu novo, ono važi još 2 godine, 3 godine, 5 godina, već kako je kad bilo. Imali smo mnogo reformi u školstvu i nikad se nismo ovako ponašali. Uvek treba odgovorno da se razmišlja o tome da li fakultet ima obavezu da to sprovede ako država ne obezbedi finansije. Meni je žao, zaista, i ja ću glasati za pod jednim uslovom. Taj uslov je da se napravi tačna evidencija svih studenata koji su sad u igri i da svako od njih da podatke, to je konačan broj, u krajnjoj liniji 1002 ili 3, ako ih je toliko, da se onda napravi, sad ponavljam sebe opet od pre 2 godine, da se napravi analiza na kojim je to fakultetima, pa ako treba i na kojim je predmetima, pa da ova država uradi nešto i sa nekim dodatnim ovim angažmanima nekih nastavnika koji će stvarno pomoći tim studentima. Inače, ova velika briga koja se ovde iskazuje, se u stvari svodi na to da se mi samo složimo sa tim, terajmo dalje po istom sistemu po kome smo i do sada radili. Ja mislim da to je jako loše. Ja mislim da ministarstvo ima svest o ovom o čemu ja govorim i zato ima ovaj uzdržan stav. Zato što zna da iz ovoga ne može da iziđe ništa novo. A ono što ja znam, to je 2020. godine, ja verujem da neću biti ovde u Skupštini, da će ponovo bude isto ovo. Otprilike, prošli put je bilo oktobra meseca, sad je već jula, avgusta i nemam problem. Bolje bi bilo da je moj amandman od 2025. godine prihvaćen, tako da ću i ove godine ponovo dati taj isti amandman. Ako vas ministarstvo ne preduhitri pa da produže na neki duži rok. Još Atlagić, 2 minuta replika, pretpostavljam. Pa evo, uvaženi narodni poslanici, znam da ćemo glasati, ali sa diskusijama se pojedinaca ne slažem. Imam osjećaj da neki nisu čitali pedagogiju i da je ne prate. Tačno je ono što profesor Korać kaže da bi profesori trebali, ali to ne rade, poštovani narodni poslanici. Bolonja lijepo kaže da promjena rada nastavnika. Nastavnik treba biti ne samo predavač, nego didaktičar, vaspitač, savjetnik, instruktor, stručnjak, animator, terapeut, evaluator. Imam 30 elemenata po Bolonji. Ni 2% nemamo ih po fakultetima takvi. Pa nisu krivi studenti. Jedan beogradski fakultet, 400 studenata kod jednog profesora, 7 godina. Tačno je da hoćemo mi kao narodni poslanici da se zainteresujemo. Imali bi analizu, kolega? Ja je imam sa prethodnog saziva, a da ste zainteresovani mogli ste pitati sa imenom, prezimenom, ličnom kartom, fakultet i profesor koji je. Na 16.000, bilo je 22.000, 12.000 je završilo. To su mahom ljudi koji su već radili, a neki su dobili posao i afirmirali se u svojoj struci. Nisu svi, ali većina, uzmite im indekse. Moja malenkost se zainteresovana jer volim te ljude. Volim svoj posao, čitav život koji radim. Prema tome nije sve na studentima. Mahom je na profesorima. Na jednom fakultetu 6 puta su studenti išli, 100 samo 2 položila. Molim vas, to je, radi se... Da ne kažemo ko, da radi se o bolesnim ljudima, to nije breza fakulte, to nije za ulicu. Ima i studenta, ako i ovo što kažete, ne plaća budžet za njih, gospodo. Vidim da niste na fakultetima. Oni obnovu godine plaćaju kao da nisu na budžetu i svaki ispit. Šta mi imamo protiv da oni studiraju? Pa njihova je ustavna pravo da studiraju.
Ko je dao pravo fakultetima da kaže ja hoću, ja neću? A prvi zakon je rekao da se, molim vas, i dobit će na sporove svi studenti koji se žale. Rekao je... Hvala kolega, samo dva minute. Ne može, ne, hoću da budete pravi profesor i da budete precizni. Hvala, ali dobit će pravo da se žale. Tako je. Kolega Hasani, izvinjam se. Hvala. Ja neću da se odvajam od većine, glasaću, ali da znate da ovaj postupak ima i lošu stranu. Mi sada dajemo autogol. Sebi dajemo gol. I mi nismo ovde Majka Tereza. Jel vidite da cela zemlja radi na tome, juriš na fotelje. Niko neće da uzima Štrafciger, Testeru, Čekić i ono. Šta je ovo, svi za fotelje, svi za stolice. I dualno obrazovanje ne funkcioniše u malim opštinama. Ostali smo bez zanatlije. I sad, ovo je kao da mi, ovo je isto kao da mi treću klasu priznamo za prvu klasu. To ti je tako? Da. Hvala. Hvala kolega Hasani. Pošto se niko više ne javlja, zaključujem raspravu i daću predlog zaključka. Pa ćemo da se izjasnimo o njemu. Predlažem da odbor uputi ministarstvu predlog da se svim studentima po starim nastavnim programima na svim nivoima produži rok studiranja. Kolega će da prenese ministru ove naše diskusije, pa ćete sa njim da se dogovorite kako ćete predložiti i koliko. Bilo je tu predloga da se ne ograničava, bilo je predloga do 25. Ne, ne vaš predlog. Ja mislim da bi minimum trebao da bude 2 godine, a vi se tamo dogovorite, od nas imate ovaj predlog. Ko je za ovaj predlog? Izvinjam se, samo oko formulacije. Ja se predlažem... Nego zašto bi mi predlagali ministarstvo? Mislim, mi smo opštinsko telo. Dakle, nama je traženo mišljenje. Dakle, mi sada samo dajemo mišljenje. Jer se nama studenti obratili, mi dajemo mišljenje. E sad, na osnovu našeg mišljenja, onda je ministarstvo to koje bi trebalo da postupi. Jer mislim da formulacija nije da mi predlažemo ministarstvo, nego mi dajemo mišljenje da smo za to što većina misli, a svakako da ministarstvo trebalo bi da postupi po mišljenju. Prosto radi stila... Samo još jedna stvar, ja mislim da ne treba da oročimo rok ministarstvu. Isto tako. Da se produži to godinu dana formulacija, mislim da se budemo u problemu koji je prošli. Dobro. Znači. Da damo formulaciju da se produži, a ne na rok. Mišljenje odbora je da se produži studentima na svim nivoima rok studiranja. Uz jednu rečenicu, molim vas da ne prebrati. Mnogi od tih ljudi već rade. Ok, ovde je samo pitanje formulacije. Hajde mi da... Hajde poslije. Mogu li ja da zamolim da postoji onaj rok dok će da se skupi baza podataka da znamo o koliko ljudi pričamo da bismo pratili proces toga... Evo sad ću da vam kažem. Kolega... Ministarstvo je to već tražilo od studentske organizacije, kod mene je bio Savić, predstavnik studenta, i to je rečeno da će oni da urade. Takav je dogovor. E sad, tu ima jedan mali problem što oni ne nailaze na razumevanje fakulteta, oni im ne daju te podatke. Ne, ali kolega Stojmirović, te podatke ima upravo. Ona vrlo lako možda vidi da je upisan i je završio. Oni bi trebali nama da daju, mi inače mi stvarno možemo se nagajati. Dobro. Mišljenje je naše... Procedure radi samo. Još jedan procedural intervent i to pomogu, izvinjavam se. A morat ću predsednika da izvacim.
Dakle, šta smo otišli ispred rude, izvinjavam se. Dakle, mi sada raspravljamo kao da imamo prijedlog promjene zakona. Mi ćemo ovome ponovo da raspravljamo kad nam dođe prijedlog za promjenu zakona. Dakle, samo mišljenje. Čak ova sjednica nije ni morala da postoji. Ministarstvo je moglo da da prijedlog pa da on dođe kod nas. Ali ovo je više, hajde, imali šanse da prođe pa da nas provere. Evo, proverili su nas, postoji zeleno svjetlo. I nemam potrebe, sad ulazim u ove detalje oko ovih prijedloga. Znači, kad dođe prijedlog za promjenu zakona, mi onda zauzimamo stav da li ćemo to prihvatiti na taj način ili neke detalje uključivati. Tako da sada nema potrebe da ulazimo do kraja u temu oko nekih pojedinosti, jer će ponovno to doći kod nas. Dakle, prosto da tu skratim upit. Predsedavajući, uz jednu rečenicu da ne bi vraćali ponovo. Ovo što ste rekli na svim nivoima i doktorskim studijima. Pa to na svim nivoima, zato kažem na svim. Svi nivoji. Ništa, znači mi dajemo mišljenje odbora da treba studentima omogućiti da im se produži studiranje na svim nivoima studija, od osnovnih do doktorskih. Uslove ćemo dogovarati kad dođe ovde, smo tako rekli. Dobro. Naš predlog treba da bude tako formulisan da ministarstvo ima neke smernice. Moji osjećaj je da im treba reći da je potrebno skupiti bazu, dakle, u tom slučaju... Dobro, ali kolega, da ne idemo mi sad tako široko, znači, stavi ovo na glasanje za ovo mišljenje, da mi to njima dostavimo. Evo, izjasnite se. Konstatujem da je mišljenje odbora prihvaćeno sa 13 za i jednim koji nije glasao i jednim uzdržanim. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda, tačka razno. Da li prijavite se, kolega? Evo, kratko... Samo da vam dam... Predlažem, bez da vodimo raspravu, ali kao što smo radili ranije u onim odborima, pošto imamo dosta pritužbi sa određenih škola i fakulteta, ovih dana obasuti smo s tim pojedinci, narodni poslanici, a i ovaj odbor, da to, poštovani narodni poslanici, razmotrimo. Ja ne znam da li ministarstvo to razmatra na dnevnom redu, se pored ostaloga sada u javnosti Beogradska viša poslovna škola. Molim vas, vi ispred ministarstva imali bar malo istine ili to demantujmo. Ja ne smijem na ulicu da iziđem od građana više. Dajmo bre, skinimo to s dnevnog reda, pošaljimo inspekciju ili tužilaštvo da vidimo šta se tamo dešava. I ne samo tu, nego... Ne samo tu, nego i na drugim. Samo malo. Dajem predlog da, kao i ranije, na sledećoj sjednici oformimo odbor kao što smo imali u prošljim sazivima, od tri čoveka koji će podnositi ovome odboru izveštaje i sarađivati sa ministarstvom da se nešto kreće. Ja ne kažem da je istina, ali ne mogu, izvinite, na ulicu više izići povodom ovoga. Povodom ove Beogradske osnovne škole i još neki, imamo masu, ako ste videli, ja bar sam dobio masu sa nekakvih viših škola i fakulteta. Oko reizbora, nema izbora, pa kao na ulici. Imam osjećaj da rade fakulteti pojedini šta go hoće. Ako je to tačno ovo što nas informišu, pojedina sredstva informisanja. Počevši od novina do televizije, čuli ste. Pa ne mogu verovati da ako je istina da neko prima 11.000 eura platu i bonus 243.000. Ej, gospodu, gde je inspekcija, šta radi? Šta radi inspekcija? Šta rade drugi organi? Pa izvinite, kao profesor se stidim izići u grad, a i kao narodni poslanik, jer me građani u autobusu, pošto gradskim idem svaki dan, aha, šta je ovo? Moramo imati neke informacije, bre. Dakle, izvinite što malo pod emocijama, ja verujem da svi radite u školama i fakultetima, zaista da nas to tangira na neki način. Nervira nas to. Hoćemo informaciju da vidimo šta se dešava. Ako je zaista bar 5% istine, molim tužilaštvo da uđe unutra i ministarstvo da obavi svoj posao koji mu je u ostalom i zadatak ministarstva da vidi šta se dešava. Ne kažem da istina, ja štampi ne moram verovati, ali molim vas informaciju, to se radi danima, serijama se, sve sredstvo informisanja. Hvala kolega Atlagiću. Da li se još neko javlja za reč?
Ne. Da kažem, aha, javlja se Jokić. Ja sam izvod. Da, da, nema problema. Ovo što o čemu govori profesor Atlagić, to u ime države treba da radi Ministarstvo prosvete. Da se mi razumemo. Vi ste dužni, imate aparat, imate alat, imate ovlašćenja, da to što piše, demantujete, potvrdite, proverite i tačka. A da puštate, da se to u serijama ponavlja i tako dalje, to znači da ne radite svoj posao kako treba. I to treba skrenuti pažnju ministarstvu, ministru, pomoćniku, jeste vi pomoćnik? Pa to je vaš posao, izvinjam se. Da kažete, je tačno, nije tačno, pošaljete inspekciju. A ne da se to danima provlači i da se stvara uzbuna i tako dalje. Možda neko zlo namerno to radi. Ima svega. Bog ti raži. Hvala. Izvolite. Evo, ako mogu ja. Da, da. Prosto mogu samo da kažem da je ministarstvo u prethodnom periodu slalo inspekcije, ali znači iz okvira svoje nadležnosti, prosvetnu inspekciju. Dosta toga što se navodi u medijima spada u nadležnost budžetske inspekcije drugog ministarstva. Time ja naravno ne pokušavam da prenesem odgovornost na nekog drugog, ali mogu da vam kažem da u nekom narednom periodu, i to vrlo brzo, prosto će biti preduzeti naravno i drugi koraci, naravno u okviru nadležnosti ministarstva prosvete. Evo, to mogu da kažem, tako da ovo pitanje neće ostati neodgovoreno. Hvala lepo kolega. Pa ja mogu da kažem vezano za odbor. I vi kao članovi odbora, možda i kao poslanici, dobijali ste razne materijale na slične teme. Stav je takav, i to smo se dogovorili, da sekretar odbora sve prosledi ministarstvu, jer je to u nadležnosti ministarstva. Ja verujem ovo što je rekao kolega, da će se to veoma brzo iskristalisati. I eto, kolega će na kraju krajeva upoznati ministra sa ovim našim stavom. Da li još neko ima nešto po tačkom razno? Kolega Zukorlić. Uključio sam te. Joco, vidi šta je sa predsjednikom. Na mojim. Ok, kratko ću. Dakle, pošto je nešto delegirano, moramo imati neki odgovor. Dakle, moramo imati neki zaključak po ovom pitanju. Dakle, opet intervenišem procedurom. Dakle, moj predlog je da mi tražimo od ministarstva informaciju, sada zvanično, drugo je što dolazi kao kroz protočni bojler, pa dođu materijali, pa to ide službeno preko sekretarijata, ali ako je već jedan član delegirao ovo pitanje, znači moramo imati zaključak po tom pitanju, ili odbiti to što kaže, reći ne zanima nas. Ja predlažem da mi zatražimo od ministarstva informaciju po pitanju Visoke poslovne škole, hoćemo li dodati poslovnu školu u Blacu, jer tu je isto slična situacija, ili ne, ili svi ti poslovni škola, dakle, ali je potrebno da mi imamo zvaničan zaključak, da tražimo od ministarstva informaciju o brojnim navodima i optužbama. Dakle, ja sam u toku ovog što ministarstvo već priprema izvesno rešenje reorganizacije poslovnih škola, što će naravno proći prvo Nacionalni savjet za visoko obrazovanje, pa redom doći, dakle, nije da se ništa ne radi, ali još to nije zvanično u proceduri, ali s obzirom da je ovde već to delegirano, mislim da bi tu temu zatvorili za danas time što bismo tražili od ministarstva informaciju o stanju u tim školama. Umeđu vremenu, verovatno ćemo dobiti i epilog već ovoga što oni radi. Hvala. Hvala, kolega Zukorliću. Samo malo, kolega. Dozvolite da završimo. Ko se slaže sa ovim predlogom kolege Zukorlića? Da dobijemo informaciju za Blace i za Beogradsku poslovnu školu. Dobro. Ajde, završimo mi ovo. Pa zato i tražimo informacije. Pa baš to. Da, ne. Jedno zbiljnije pitanje, to je način finansiranja, način sticanja prihoda i rashoda, ili to jeste budžet ili to je ministarstvo finansije, izvinite, evo, to je bilo što sam bilo. Dobro, nema problema. 25 godina, vrlo jasan stav postoji u javnosti, nemojte mu izvesti. Da. I nije ovo počelo sada uopšte. Ko je, dajte da se izjasnimo po ovom pitanju i da završimo sednicu. Kako?
Da, tražimo informacije da nam se dostavi kompletna vezano za Beogradsku poslovnu školu i Visoku poslovnu školu iz Bloca. Pa, tako je rekao, ista situacija kod njih. I ona je vrlo problematična. Isto, isto. Vrlo je problematična. Ok, ok, ili opće o tim visokim poslovnim školama. Usvojen je ovaj zahtev, 10 za i 5 nije glasalo. Hvala, završavam ovu sednicu i zahvaljujem vam se, kolegi.